Marija Kulić šokirala je ukućane kada je otkrila na šta je sve bila spremna kako bi Zolu zauvek sklonila od svoje ćerke. Ona je priznala da je pre ulaska u šestu sezonu bila spremna da unajmi plaćenog ubicu kako bi se rešila dečka svoje ćerke Miljane Lazara Čolića Zole, kao i da danima priča sa suprugom Sinišom kako da sve izvedu. Nišlijka je tokom nervnog sloma voditelju Milanu Miloševiću u Košanici priznala da je planirala kao i da je bila spremna da plati 10.000 evra za to. Najviše na svetu me boli što će moja ćerka na kraju da ostane sama. Zole će da je šutne, bebica više neće da je toleriše sve što radi, tako da će da je izvisi. Boli me sve kada gledam Zolu i Miljanu zajedno. Odmah mi se vrate slike iz prošlosti jer je Zola moju Miljanu navukao na nedozvoljene substancije i s njom je mogla da se predozira. Sećam se kada je usred noći dolazila hitna pomoć. Krili su to od mene, pa su sestre insistirale da dođu roditelji kada je bila na klinici. Onda se predozirala s njim, to znam samo, ne znam gde je sve počelo i koliko je trajalo. Priča Marija, pa je onda šokirala prisutne pričom da je htela da nađe plaćenog ubicu. Sa suprugom Sinišom sam sedela kada smo se dogovarali da unajmimo čoveka da se rešimo Lazara. Bila sam spremna da ponudim 10.000 evra, ako ne i više. U tom trenutku nisam razmišljala ni o čemu, samo mi je bilo bitno da ga ni Miljana ni mi ne vidimo više nikada u životu. Rekla sam Siniši da se raspita, ne znam kako ni kod koga. Danas bre ljudi to rade za 1.000 dinara kada im se ostane neko dužan. Zamislite onda za te pare koje sam ja bila spremna da ponudim šta bi se desilo, rekla je Marija.